Sergije, je li? Da, Rudić. Wir alle sollten uns mit vollem Einsatz in die Irren und Wirren. Učinu! Nemoj sad da imaš neke ideje. I u ratu. Cik! Nije vreme. I u miru. Sergije prizna da je on bio vođa. Preuzeo je svu odgovornost. Ljudske sudbine određuju vere i zavere. Vidite koga vam dovodi heroje grada Sergija i Pataka. Sergije! Radio Televizija Vojvodine predstavlja ekskluzivnu seriju nastalu po romanu Aleksandra Tišme. Vere i zavere. Od 8. maja svakog radnog dana u 8 uveče.